Kroz halu se čuo smeh i žamor, ali je za mene bilo bolno. Pevačica koja ima najduže noge na estradi, Snežana Babić-Sneke, prisjetila se jedne nezgode koju je doživjela sve vremeno na nastupu. Imam snimak svog koncerta iz okoline Zlatibora na kom sam išla unazad jer je bila puna hala i ljudi su mi se približavali. Imala sam minić sa nekim resama i kako sam išla unazad naleti na zvučnik i tako padne na leđa. Kroz halu se čuo smeh i žamor, ali je za mene bilo bolno, otkrila je pevačica. Kao veliki profesionalac, odmah je ustala i počela sa nastupom, međutim, događaj Sabine publika nije mogla da izbaci iz glave. Ceo koncert, šta god sam radila, niko nije konstatovao, samo su pričali o tome, a ja sam se našalila sa istim događajem, rekla je Sneki u emisiji Grand Magazine.